Mi smo prošle godine zauzeli jedan stav da ćemo u okviru naše kompanije usklađivati cenu sirovog mleka sa cenom sirovog mleka u okruženju. Pre svega mislim na zemlje članice Evropske unije nama u susedstvu, kao što su Mađarska, Rumunija, Bugarska, Slovenija. S obzirom da je prošle godine kurs evra bio vrlo stabilan, kao i cena mleka, cena mleka se, sirovog mleka u toku 2011. godine nije menjala, međutim sad imamo pojavu da cena mleka u Evropi pada, međutim kurs dinara je, kao što smo svi svedoci, poprilično nestabilan, to jest dinar ima pad vrednosti u odnosu na evro preko 10% i onda je ova korekcija u iznosu od dinara do dinar 6 para otprilike ona korekcija koja je potrebna da bi naši farmeri dobijali cenu mleka koju dobijaju i farmeri u okruženju.